Dragi naši gledalci, dragi naši prijatelji, dobroveče, dobrodošli. Dakle, sreda, 20 sati, 30 minuta, navikli se da gledate emisiju na Kafi Kod ili na Kafi Sa, sve jedno, ali večeras ćemo imati jedno posebno veče. Jel, večeras smo, dakle, napravili jedno posebno veče za našeg velikog drugog prijatelja, dakle, veče sa Miladinom. Miladin Banaćanin, Miladin je, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našu, Žiko. Jedan veliki pozdrav za svi naše prijatelje, kolege. Naravno, Boja uvijek zvoni telefon. Dobro, Boja je tu. Uvijek u potražnji. Zna se, da. Pozdrav svim našim gledalcima širom sveta, preko malih ekrana. Specijalan pozdrav za Ameriku, Evropu, za svi naši. E, ovako, večeras Miladin je naš centralni gost i on je večeras okupio svoje drage prijatelje. Je za neki ljudi fale, ali dobro. Ajde, ja znam se ove momke, ali ćeš ti da ih predstaviš. Prvenstveno, Žiko, ja ti se zahvaljujem mnogo što sam dobio tu priliku da se družimo ovo veče i naravno ovo veče je jedno posebno veče sa mojim ljudima koji su meni mnogo dragi i tako. Naravno sve moje kolege, ali ovo su nešto moji ljudi s kime ja. S kime si uvek, da kažemo onako, u akciji. Baš tako. S kime radiš. E sad presi, molim te, Bubanj. A, Bubanj. Moj veliki drug i mogu reći moj brat. To je Dragan, zvani Gagi. Ono kapara posle od zvonka. Norma. Maži, maži. Dalje, orgulje. Klavijatura, to je Miloš, zvani Pajko iz Vršca. Harmonika, naš Boban, zvani Biber, na nemačkom Fefa. Fefa. Da, naravno iz Prova. Sa moje desne strane, mislim ne moramo puno da pričamo, to se zna, to je Muharem Muk iz Vršca. Sa moje leve strane... Žika. Naravno, Žika. I isto tako reći jedan veliki stup, stvari s kime sam ja počeo da sviram i Bogu hvala, eto, dalje radimo. To je gospodin Boja Vasić. Gospodin Boja Vasić i gitara. Gitara, isto sa moje leve strane, moj veliki drug, brat, prijatelj, Nikola Laniko iz Berlina. Veliki pozdrav za Berlin ovom prilikom. Doću mi i tamo u Berlinu, nije problem. Znači, gde ima ovako da se jede, da se pije, mi smo tu, samo da znaš. Evo, kada ću odmah na početku da zahvalimo i etno restoranu Dukat, gospodinu Muji, koji je sve ovako lepo spremio. Ja ne znam odakle da krenemo, Miladine. Kreni ti odakle hoćeš, ali dobro. Kasnije ćemo mi to, prvo da osviramo nešto dobro. Dijeta, dijeta. I naravno se zahvalimo i predivnoj Han Palace sali koja se nalazi u 11. Bečkom bicirku, Baudis Gasse 5 do 7. Miladine, večeras neću te pitati kada si počeo da sviraš, zašto si počeo da sviraš, ali možda kažeš, ako želiš. Zašto? Zašto? Pa zašto? Pa evo, volimo muziku, volimo da se družimo. Muzika je stvar, ja mislim da je to... Lek za dušu. Jeste. A ono što sam ja primetio da ti, tako reći, više radiš po Rumuniji nego po Beču. A to moramo malo da pojasnimo ljudima. Ne radim ja više po Rumuniji nego što po Beču. Širom sveta družim se sa ljudima. Naravno, i po Rumuniji, Bugarska, širom sveta ima dobre muzičari. Baš tako. Sarađujemo svi. Ne radim ja, pošto nažalost ima ljudi koji kažu tako da non stop sam po Rumuniji. Ne, ja imam moj Meldecet u Beču. Dobro, da znaju svi. Radimo ceo Beč, celu Evropu, svuda radimo. Pa dobro, zato što je Lelo Nika čovjek koji je uvijek za tebe tu i kod njega si. Naravno, moj brat. Uvijek, tako da zato možda zbog toga neki su pomislili da si ti više u Rumuniji nego ovdje. Mi smo iz Srbije, nismo mi Rumuni, brate. Mi smo Cigani, nismo mi u Rumuniju. Ali eto, družimo se. A ono što je bitno da muzika nema granice i... Pa to je uvek bio moj moto. E, ja ću sad da priupitam nešto gospodinu Muharema koji nam dolazi iz Vršca. Slušali smo tvoje pesme koje si snimio, ne znam kada, ali se traži još uvek. Naslednik, pa ne znam, pesme... Recimo, pesmu Ludice si ti otpevao negde na veselju i postala je hit ponovo. Prvo, dobroveče tebi, Žiko. Dobroveče svim gledalcima koji... nas prate širom sveta. Ali Vršac večeras gori. Znam, 100%. Jedan veliki pozdrav za moj Vršac i za Evropu, naravno. Može za naš Vršac. Za naš Vršac. Tako može, tako može. I evo da pozdravimo ovom prilikom brata, saradnika Miladina. Hvala što si me pozvao, Miladine. Bogu hvala, brate, uvek. I
prvenstveno da pozdravim moju porodicu koju se nalaze trenutno u Švedskoj, moje unuke, moju familiju i sve moje dobre ljude. E sad možeš da me pitaš. Tvoje pesme se još uvijek traže, a pesma Naslednik zaista se traže non stop. Traži se non stop. Svaka dobra pesma se traži. To jest. Sad neki ljudi kao govore da ti više pevaš po vrsu i neki tamo drugi kraj nego ovaj naš. Ja baš to ne vidim baš da je to tako. Pa radim gde me zovu naravno. Baš to, to sam baš teo da kažem. Radim Banat, najviše Banat. I ovom prilikom da pozdravljam inače, svoje Banatčane. Ti si u Banatu Šaban Šaolić, to mora da napomenu našim gledacima. Pa dobro, ne znam, ajde. Jeste tako, svi te tako znaju. Ne bi da se hvalim ja, to ljudi kažu. To, jel tako ne, ali to narod govori tako. Kako da kažemo, onaj koji se sam hvali nije za ništa. To vi najbolje znate, oni koji me vole, oni znaju najbolje. Baš tako. Sad mi samo malo dodaj mikrofon, da poželim dobroveče mom komši i ne znam kako te nazovem, šta smo više. Pa i komši, i familija. I, ma sve smo. Gospodin Boja Vasić. A Bojo, kako si? Hvala Bogu. Ja znam da je večeras moj tata najsrećniji zato što te gleda na ekranu. Ali dobro. Jeste. Evo ja bih da pozdravim sve naše gledalce, slušalce. Baš tako. Posebno da se zahvalim Miladinu što nas je sve okupio ovde, da se malo družimo. Ali večeras ćemo malo više da pevamo. Da pozdravim sve moje Amerikance, sve. Jeste, baš tako. Da. Baš tako. Sve moje iz Evrope, pa kumove, familiju, moju porodicu normalno. A, veliki pozdrav svima. I za sve naše gledalce. Baš tako. E, sad, jao, ja ne znam odakle da krenem. Miladinu, ćeš ti izabiraš ko će prije da nam peva? Bilo bi mi čast ako bi mogao. Nema veze, prijatelj. Bilo bi mi čast ako, eto, mogu da dam mikrofon i mom saradniku, drugu, bratu, Nikoli, da on isto, eto, pozdravi svoje prijatelje, u stvari sve naše prijatelje. Naravno. Niđo, izvoli, koga želiš da pozdraviš u Berlinu. Dobro večer. Kaže, ćemo doći tamo, slobodno. Pa želim prvo da pozdravim sve prijatelje, gledaoce, širom sveta, širom Evrope, posebno familiju moju koja će da gleda možda ovu emisiju. Ma šta može, 100% gleda? Pa normalno. Ubeđen sam u to da gleda. Pa želim ukratko da kažem da sam ja jedan potencijator orkestra koji žrtvuje za moju braću, da kažem, drugare. Da sam ja uvijek tu i da mogu da računaju na mene 100%. To mi je drago da čujem. To mi je drago da čujem da u muzici ima i toga. Svaka čast. Mi ne samo da smo muzičari, kolege, mi smo, tako reći, sticajem okolnosti kao familija već. Kao braća. Braća. Baš tako. Tu nema više da ono. Mi smo familija i to je to. Ja sam rekao da muzika ne poznaje granice, tako da da ćemo se večeras dobro družiti, svirati i pevati. To, dobra pesma i uvijek veselo. Baš tako. E, sad da mi puno ne dužimo s pričom, ajmo za dobru pesmu. Ko će peva? Ko će peva prvi? Bojo. Ajde, Bojo, izvoli. Mikrofon, šta pevamo? Koju pesmu pevamo? Ajde, izaberite vi. Ajde, tvoja emisija. Ti biraš. Ajde, može. Miladinova emisija, on bira. Nešto malo starije. Ako baš mora. I seći ću vreme, jer ti si u njima, u krvi si mojoj. Zaljubljene ne mogu, doktori daleče.
sigurno znam. Neka umru svi što nam ljubav preže, zaljubljene ne mogu doktori da leče. Neka umru svi što nam ljubav preže, zaljubljene ne mogu doktori da leče. Svaka čast. Dakle, tako se to radi. Ja, dragi naši prijatelji, večeras za dobar ton zadužen Grand Audio, gospodin Boki. Pa tebi se čuje odlično. Dakle, Grand Audio večeras 0660-475-5822. Dakle, ne zaboravite, Grand Audio se večeras lepo ozvučio. Još samo da nam pomenem da se nalazimo u predivnoj Han Palace sali kod gospodina Milovana. Zaista jedna od lepših, ako ne čak i najlepša sala u Beču. Dakle, predivna sala. Baudis Gase, broj 11, ne, Paul izgaša se 5 do 7, 11 i bicirka. Znam da je nešto, dok nemam ništa napisano, sve radim iz glave. Tako je. A kažu ko pamti i nije normalan. Ajde, dobro, ajde. Mi smo večeras tu, dragi naši prijatelji. Jel moguće si ti svirao ovaj foršpil i na kaseti? Što se tiče boje? Slago bi te ako bi rekao. Jeste, jeste. Ja znam. Znam da sam učestvovao, ali ne znam koji portu sam vidio. Ovo je bio, ja znam da je dole pisalo Miladin violinista. Ako jeste, onda... 100%. Sad, šta će nam Muki otpevati? Koji će vam pesmu? Hoćeš opet ti da biraš? Ima jedna stara pesma koja se meni mnogo, mnogo sviđa. Vidi, tvoje emisije večeras ti biraš, okej, znači neću ja ništa da pipam tu. I ja mislim da... Tako je, tako je. To je jedna mnogo stara pesma, ne znam koliko. I mnogo dobra. Prvenstveno je mnogo dobra i ja se nadam da će posle ove emisije ta pesma da uživi. Pogađa. A pogađa sviju. Ajde da vidimo. Ajde. Ajde da vidimo. Ja odlazim, draga, u daleki kraj. Svake noći pijem, draga, sve zbog tebe. Ja odlazim, draga, u daleki kraj. Svake noći pijem, draga, sve zbog tebe. Ti nemoj, nemoj plakati i nemoj se mene sjećati. Ti nemoj, nemoj plakati i nemoj se mene sjećati. Ti doć, dan po dan, noć po noć, opet ću ti doć. Dan po dan, noć po noć, opet ću ti doć. Dan po dan, noć po noć, opet ću ti doć.
puta nećeš pratiti, kada na tu Bože draga nećeš ti znati. Ovoga me puta nećeš pratiti, kada na tu Bože draga nećeš ni znati. Ti nemoj, nemoj plakati i nemoj se mene sjećati. Ti nemoj, nemoj plakati i nemoj se mene sjećati. Tam po dan, noć po noć, opet ću ti doć. Tam po dan, noć po noć, opet ću ti doć. Tam po dan, noć po noć, opet ću ti doć. Tam po dan, noć po noć, opet ću ti doć. Prijatelji, dakle, nakon bloka reklama, evo nas ponovo sa vama. Dakle, uživo u predivnoj sali kod gospodina Milovana, Baudis Gasa, 5 do 7, 11. Bečki Bicirk. Dakle, večeras veče sa Miladinom Banaćaninim. Bila je jedna fantastična pesma koju ste izabrali, tako, gospodine, otpevo. Tako je, tako je. Je li imaš još neku pesmu? Sad boja da ti otpeva nešto. Pa ima mnogo pesme, mnogo, mnogo. Ajde manje priče. Više muzike. Više muzike. Ajde, može. Mislim, šta ti voliš? Pa normalno, ovo je veče koje, veče ovo je moje veče. Veče sa Miladinom. Tako je. A sad ti, Miladine, napravi kako god hoćeš. Mislim, hvala, lepo si spremio ovo svaki čast. Svaki čast. Ovom prilikom da se zahvaljamo Muji i Mariji, restoran Etno. Dukat. Dukat, eto što su bili tu uz nas i još uvijek, Bogu hvala, restoran Etno, sponzori naši, eto. Baš tako, evo, a inače vidjet ćete ovdje na ekranu, dragi naši prijatelji, i brojeve telefona, kako možete pozvati Etno restoran Dukat. E, a sad Boja da opeva jednu pesmu, jel može? Ajde, Boja, neku, dobro. Hoćeš izabereš ti, Miladine? Ajde, ajde, Miladin bira pesmu za vas. Uživajte. Prolazi polako, prosipa se kao čaša vina. I sećam se najveće radosti kada u sve
radosti kada uze u naručju sina. Ove su te ruke odhranile, thank you.
noći poraste, to bogatstvo vrednije od zlata. Ja još uvek, ja brinem za sinom i brinut ću. Dakle, jedna fantastična pesma, dragi naši prijatelji. Ja znam da Banat večeras gori. Ne, u pozitivnom smislu, to sam mislio. Ne daj Bože da bude neki požar ili tako nešto. Ja se nadam da Banat večeras gori, ali tek Valjevo. Izgorelo načisto. Miladine, imam jedno pitanje za tebe. Može i dva. Vidim da si u večerašnjoj emisiji dobio sve same legende, dakle ljudi koji već traju dugo ne sradi. Bogu hvala. Kako se snalaziš s ovim novitetima, sa ovim novim pevačicama, sa novim pevačima? Pa mora prvo pevačice? Hajde sad, moramo. Odlate da krenemo. Pa šta da ti kažeš, Žiko? Ti si profesionalac u tvom poslu i ti to radiš. Šta da ti kažem, Žiko? Pa kaži šta znaš. Sam izgled ti kaže sve. Jest. Ne starimo, ne starimo. Upravo si. A rekli smo da Banat gori, u pozitivnom smislu. Normalno. A tek sad kad Muki bude zapelo. Svi se vesele. Samo veselo. Ajde Muki, ajde nešto, Muki. Šta ćemo za Mukija? Za Mukija televizor. Ajde nešto lepo za Mukija. Može. Pre ove lepe pesme, naš drug Muki, da kaže nešto. Muki, izvoli. Pre ove lepe pesme, što je mnogo dobra pesma, želeo bih da pozdravim, imam priliku da pozdravim našu legendarnu pevačicu, našu sestru, kao sestra, kao familija, Mili iz Temišvara. Veliki pozdrav za gospođu. To je njena, ovo je njena pesma. Ona je u Srbiju, znači toliko su ljudi širokog srca. I još nešto, samo kratko da najavimo. Svije pozdravimo. Pozdravljamo Mili specijalno od nas sviju. I da najavimo, čuo sam se pre neki dan sa njom i ima sprema nove pesme, znači uskoro sa nama. A bit će ona u našoj emisiji. Znači Mili opet u akciji, pa jedan veliki pozdrav za Mili. Evo sad jedna pesma za Mili, ili može? Florentinu. Naravno i za našu Florentinu i orkestar Kampioni iz Temišvara. Veliki pozdrav njima, ajmo neka dobra pesma za sve nas. I njih, naravno. Stiftet i kam, si vazduk nam.
vrha i lego na štitelnika čimak ugra štilo mage kanad najmu nešave šivre dil mange de la milijade o, bajkunce mange de la mu nešave e njepo se familija Živre di mange de la milijade Aj kuze mange de la dešave Pre nje po se familija Leca de la me farima divna pesma, dragi naši prijatelji, dragi naši gledalci, nadam se da večeras uživate, večeras veče sa Miladinom, a, naravno, Banaćaninom, ja se izvinjam, okej, el to mora sad Banaćanin? Ili ne mora? Pa mora, okay. Mora, ipak je to neka moja vizit karta. A, vidi sad, čuli smo da snimaš novo kolo, novi spot, kad će to biti? Pa ima više numere, eto, ako Bog da, za neki dan se završava prva numera. Imamo još zajedničko jedno 4 numere. Isto radim projekat sa Lelom, Nika. Kakav je taj muzičar? Tek to.
Kako je to muzičar? Dobar je čovjek. Dobar je čovjek, za muziku nećemo da pričamo. Da, da. To je jedan vrhunski muzičar, glupo je da pričam u njemu. Ja se baš to. To je naš brat. I to je to. Neke kolege su nešto uradili tvoje, neke delove skinuli. Je li to istina? Pa toga ima dosta. Mi novinari to malo čačkamo. Toga ima dosta. Snimaš, pa skinu sa YouTube, pa odak oni nasnimavaju to. Zato je jako bitno to što sam ti rekao da se najavi Banaćane. Slobodno, slobodno. A da nije dobro, da nije dobra stvar, ne bi to svirali. Jeste, baš tako, baš tako. Kako je delo, je sa Mercedes-a ili? Nije, skinuli mu samo far, kaže. Te liči. Bojo, pa čekaj već kad se ubacio tako lepo, ajde molim ti da pevaš i nešto lepo. Vi sad pevaj za Jovanku. Sa dobrim orkestrom uvek. Za ajde. Jovanku. Da može za Jovanku, ne. Može za Jovanku i za sve. Može za sve, ajde. može za sve. Miladine, ti biraš pesmu opet. Normalno. Ajmo, ajmo momci. Sebe uz mene si bio, čuvao i pazio, radio i gradio, mnogo si zaradio. Mnogo si zaradio. Sto godina još da živiš, srećo me moj, zdravlje, sreća da te prati, si ti ženi tvoj. Sto godina još da živiš, srećo me moj, zdravlje, sreća da te prati, si ritmo. Došlo vreme da zahvalim tebi, uvek sreću imao, hajde Žiko živeo i sto tu doživeo. Uvek sreću imao, ma hajde Čale živeo i sto tu doživeo. Sto godina još da živiš, hej Čale moj, zdravlje, sreća da te prati, sin ti ženi tvoj. Sto godina još da živiš, hej Čale moj, zdravlje, sreća da te prati, sin želi tvoj. Sreća
Siđem ti želi tvoj. E, 100 godina još da živiš, kako dobra pesma. Je li ovo radio Patalo, je li tako? Gospodin Patalo sve to odradio. Ovu pesmu je odradio Patalo, da. Svaka čast, znači pesma. Jel si ovdje učestvovao u ovom projektu, jesi? I Miladin. E vidi sad, a meni je okej ovdje, nego žao mi ove hrane što se ovaj hladi. Ali dobro, uzmi malo da ti ne uhvati violina. Pa i ja znam za Mukija da je na dijetu. Zamasti malo budalo, Miladin. Ne moraš ti nego budalo zamasti malo. Ne mora, masan je on dovoljno. Ti ćeš i mjesto meni. Nije, pa naravno ljudi, pa to je etno restoran, pa to najbolje sprema. Baš tako, dakle... Gdje se nalazi taj etno restoran? 17. Bečki bicirk, Kasner Gase, broj 15, 17. Bečki bicirk, dakle kod gospodina Muje, zaista je fantastično lepo spremio. Muje, svaki ti čast, za ovu reklamu dođeš malo. Dođeš malo para, ali... Kad završim sa dijetom, onda da dođem na proba. Može, ti ćeš samo nešto da pevaš? Ma, to može. Jel može? Jel opet ti biraš pesmu? Hoćeš ti? Pa, ja bi, ali ne smem. On je glavni... Počasti ga jednu pesmu. Ajde. Ajde. Ajde da ga počastim, pošto ja ne mogu dole. Što ti?
te tebi kantume, eva sopet, eva zas, evo rjakere danas. Besi anje zbahtalo, kaže ne me prašamo, slobodno. Aj sad kaži slobodno, kaži slobodno. Izvoli. Eto, to je bila jedna čista banatska pesma koja se traži kod nas u Banatu. A vidi ovako, za sve oni koji nisu razumeli, ću da kažem da ovo je bio srpski jezik, samo malo crnji. I to je to. Pravo tako jeste. Razumeli su. Mislim, to je to. Tako je. Boja, imaš jednu fantastičnu pesmu, dok Boja malo to odradi. Inače, ovo se ne radi kod kuće deca, da znate. Ima jedna fantastična pesma, Devet ruža. Devet ruža. Devet ruža. Ta pesma se kod nas traži non-stop. Miladine, ja znam da ti to možeš da opratiš pravo. Skupa pesma. Pa nadam se da može. Ču, nadam se. Može, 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 Žiko. Ta pesma može. Može, ali ako nije problem, samo da promenimo tu pesmu sad. Sad da promenimo. Sad da promenimo. Opet ti naručiš pesme. Ima jedna koju bi ja teo, inače to je pesma... Gordana se zove, pa je to po imenu dato od naše kolega Ge Boje, u stvari za njegovu čerku Gordanu, pa eto, ako može to da, i naravno, i... Vladine, možemo to i kasnije. Može, okej, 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 ništa. Kome ćemo da ispunimo želju, meni ili njemu? Ajde, sad ti odluči. Zajedno, zajedno. Ajmo zajedno, ajmo zajedno. Mi u Valjevu imamo jednu Žiku, u stvari Peja. Nije sad, Peja je neko drugi, ne samo tu da idemo. Naš Žika. Pa vidi, mi iz Valjeva smo takvi. Vidiš, ima protekcija, ja sam iz Valjeva. Mora da bude ta pesma. Ja da pohvalim ovoga. Tako je, ljudi. E, sad ti svira Devet ruža, molim za mene. Ajde. Ču da te delim ja sa drugim, hoću da ti budeš samo moja. Nemoj srećo, nemoj dušo, da mi srce bude tužno, vozi sa mnom u sve veli. Nemoj srećo,
da mi srce bude tužno, hodi sa mnom u svet veli. Kupiću ti devet ruža, da ti srcu ljubav pruža. Nemoj srećo, nemoj dušo, da mi srce bude tužno. Kupiću ti devet ruža, da ti srcu ljubav pruža. Nemoj srećo, nemoj dušo, da mi srce bude tužno. Čekao mene da zavoli srce ludo, voleću te ja još dugo. I tebe čekao mene da zavoli srce ludo, voleću te dugo, dugo. Kupiću ti devet ruža, da ti srcu ljubav pruža. Nemoj srećo, nemoj dušo, da mi srce bude tužno. Kupiću ti devet ruža, da ti srcu ljubav pruža. Nemoj srećo, nemoj dušo, da mi srce bude tužno. Pesma Devet ruža, dragi naši gledalci, dakle, nadam se da večeras uživate kao i mi, dakle, veče sa Miladinom Banaćaninem. Banaćan ili Banaćanin, kako se kaže? Banaćanin. Aha, Banaćanin, aha, okej, dobro. A, Miladine, kaži mi još jedan put kad očekamo tvoj novi instrumental, tvoj novi spot? Pošto vidim da se nešto sprema tu u pozadini. Pa radimo punom
parom. Pa kad će, puni to, gas. Kad će to da bude? Evo, obećavamo ovako da će prvi spot za 4 dana za biti 4 dana, dobro. U javnost. Ne može za 4. Ne. Ne, dam. Neću. I, ne, ne, dam. Dana. Ne, ne, moj spot. Moj spot, moje kolo, znači za 4 dana. Pesme naše koje trebamo da završavamo, idemo 14. počinjemo da radimo. U međuvremenu bit će i mnogo instrumenta. A gde idemo? Neka bude tajna, neka bude tajna. Pa, normalno. Idemo u Rumuniju, idemo u Srbiju. Eto vidiš, eto vidiš. Biće, pa idemo. Pa nismo kupili kartu za Šabac, nismo kupili kartu za... Za Valjevo ima, direktno leti. Šta se dešava još? Nadam se da će za jedno mjesec dana biti jedna bitna stvar koja je za mene i koja mi mnogo znači, jedan instrumental koji se radi u Danskoj i u Švedskoj. Pa ti radiš u čitavom svetu. Sa Lelom, jedna numera koja je meni mnogo draga, ali nećemo da pričamo puno o tome. Dobro, neka bude. Biće iznenađenje, biće iznenađenje za sve gledalce. E sad, sad će Muki da vam otpeve još jednu pesmu. Ajde sad izaberiti. Može. Vidi, meni je Boja ispunio ove želje, a ti se kako hoćeš. A? Može. Može. Ajmo pesmu. Dovoljno je pogled. Thank you.
nikad si te lavi brde. Sila šeja, sila višave. Imo ne si te lavu nikad. Imo ne si isto staj mloda. O nikad si te lavu brde. Sila šeja, sila višave. Vibre de se te vlaunika, vibre de se isto stakoda. A te jak se te nara, vale mi de taj vloga, nema zimu ne vas, len mi što me te rika. A te jak se te nara, vale mi de taj vloga, nema zimu ne vas, len mi što. Dakle, nam predivna pesma, dragi naši prijatelji, nadam se da večeras uživate uz Planet Televiziju. Miladine, sedni tu. Je li bila dobra? Ma, ekstra pesma. Ja moram da ti se zahvalim u ime moje i naravno mog tima, Grand Audija, gospodina Željka, to je sa Žika Slika. Ljudi koji rade ovu emisiju, da se zahvalim zato što si doveo ovakve zvezde u ovoj emisiji i zato što ćeš mi dovesti one što si obećao. Prvenstveno ja vama da se zahvaljujem što ste meni i svima nama ovo omogućili i naravno gospodinu Milovanu, Hampalast, Etno restoran. To su naši sponzori večeras, da. Tako je, brate. Naravno, svako obećanje mora da se drži, brate. Normalno, bez toga, ja znam da si ti čovjek od reči i uvek kad gosi i neku tezgu pogodio da si uvek ispoštovao sve na vreme, u sekundi. Naravno. Da, inače, danas je, kako naš narod kaže, najteže biti čovjek, pogotovo u ovom poslu. Okej. Kako sam ovo lepo rekao, ko stari čovjek. E sad, dragi naše prijatelji, imamo toliko vremena da nam Boja otpeva još jednu pesmu, sad moramo na tvoja pesma, za Gordanu, ili tako? U stvari, to je Boja, eto, za njegovu čerku Gordanu. I za Biberovu čerku, tako već. I za Biberovu, i to mora da se ispoštuje. Sima, sima je čori, aj šukar si moj potem, je svaku robile, more čate i jale. Sima, sima je čori, aj šukar si moj potem, je svaku robile, more čate i jale. Čero moja, Čero i čelen, sargomanka i pađajan, pa me čero, a me da, redu svaja te ja sam. Čero moja godana, čuj del tu odrada, tu će
Čero, kajčere, duman ja sve čaka veče. Čero moja gordana, ču mi del tu obrana. Tu čero, kajčere, duman ja sve čaka veče. Naši prijatelji, dakle, kao što smo rekli, za sam kraj da se oprosimo od svih vas, da se zahvalimo još jedan put predivnoj Han Palace sali koja se nalazi u 11. Bečkom bicirku. Miladine, nisi pozdravio nikog. Molim te, izvoli pozdravi one koje si želeo. Pozdravio sam prijatelje, kolege. A još jednom. Ali zaboravio sam neko ko mi je jako bitan u životu i stvari najbitnije. To je moja porodica, moja najveća podrška. I sa ovom prilikom želim da ih pozdravim. Znači, mnogo, mnogo vas volim, moje četiri ćerkice, ljubi vas tata. I... Pa naravno, naravno i moja supruga koja je stup. Ona je stup kuće i gazda kuće. Stup kuće. A ujedno da pozdravim, znači, i od moje kolege, znači, njihove porodice, tvoje unuke, Bojinu decu, Bojine unuke, od Nikole, njegovu decu. Od svi naše. I eto, bilo mi je mnogo, mnogo drago i lepo, ali nažalost. A dobro, sve što je lepo ima svoj kraj. Tako je, brate. A mi se vidimo naravno nekom drugom prilikom. I hteo si jednu pesmu da ti otpeva Boja. Ja znam koja je pesma u pitanju. Hoćeš tu sad, na kraj, ajde. Može. Ili može? Ajde, dade, neka bude za sam kraj i to je to. Dragi naši prijatelji, lako noć, prijetno. To je Nikola, Vladiko. Saiko ja kotarkaja del Sano maskar piro pađare, sano maskar pađare, vare valpira. Sano maskar pađare, vare valpira. Date, lema pama, date, lema pama. Bekala vladare, mola mi vijade, bekala Thank you.
te lava, date, date, lima palama, date, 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 lima palama. Me voli vlade, volo mi lijade, me kala vlade, volo mi lijade. Na kafi kod kod. Zavirit ćemo u dom svih poznatih. Otkrićemo neotkriveno. Saznajte sve nepoznato o poznatima. Samo u emisiji Na kafi kod. Svake srede od 20 sati i 30 minuta. Samo na Planet televiziji.